da je upravo ona pevala na venčanju Kristine i Slobe. Šta je onda se videla i kakve informacije ima iz prve ruke, a sigurna sam da će možda i podgrijati neke emocije, ali svakako njima neka ta sećanja kada dođu. Vidjet ćemo kako će reagovati kada je vide i kada shvate da je i ona došla i da ulazi kao ravnopravni za drugar. Molim vas s velikim aplauzom pozdravite Nadeždu Viljić! Pa jedna čekamo da nam se ispričaš. E, ali te kada čujete kako se zove njena prva pesma, tek to će. Dobrodošla. Bolje te našla. Ćao svima. Izvoli. Ćao svima. Ćao. Zdravo se. Ćao. Nadežda, draga, dobrodošla. E, bolje te našla. Divno izgledaš, mada rekla si nam da si večeras, baš te večeras stisla nekako temperatura i to sve. E, jeste me stisla temperatura još od juče, ali nema veze, ne može meni temperatura ništa. Opa, idemo, strofa, odmah!